Loša srijeda, 10 sati. Pardon. Navali narode, navali, kupite ovo da prodam, da sve prodam. Sve, euro, 2, 1, 50 centi, 100 eura, 110, najskuplje je 150 eura. 17. Pošto su vam četke, gospodine? Četke za vas, samo 5 eura. A u minusu bi... A? Strogi minus. Koliko je? Koliko je četke? 50 eura. A, uf, loš bi bio trgovac, a? Pa, da. Propao bi. Propao bi kod Todorić. Bome. Nema, ima 150. Vidimo se. Može, hvala Bog. Meni treba 14 cm. Ima 14, ma šta će vam 14? Jer je dimnjak se uži gore. 14 je dimnjak, to je... Dobro, sve stoji. A gore cijev jedna... Nema. Da to možeš na ruku? A može, sve se može. 15 su ostale. Daj mi onda 15 možda. Neće ići. Jaka je. Sužuje se, dimnjak. A šta vam je zezate, bogati ljudi? Tu birate, a šta piše na njoj, šta je to? Gospodine, jel piše tu 140? Da, gospodine, da. A on pol sata mene muče s njim. Eto sreće. Koliko je to centimetra, ja ne znam se... 14 piše. Pa 14 centimetara, bogati ljudi. Što ne vidičeš? Pa što šutite? Trgovina je pala, pala je trgovina. Eto. Pala je trgovina, mi sad idemo malo do naših kupusara. Zgrada se uređuje. Još malo i gotova. Momci živili.